U prethodnom periodu smo puno putovali i ono, možda glupo zvuči, ali meni je falio moj monitor i moj kompjuter da ja igram igrice, se malo iskuliram. I to sam bukvalno radio, ono, cijelo jutro igram igrice i onda dođe goca. E, pusti me na komp, ja imam nešto bitnije. Šta može biti bitnije od gejmovanja? Plaćanje računa. Idi tamo. Dođeš struje zbog igrica. Idi tamo u poštu i plaća računa. Rako, komp plaćam. To je laž, ceo život se plaća u pošti. To se zove e-banking, to treba malo da naučiš nešto. Znaš šta je provizija, uopšte ne znaš šta je provizija. Znam šta je provizija. Šta je provizija? To što platiš još dodatno malo. Da. Znači štediš vrijeme i još uštediš malo para. To malo para možeš da daš meni kupiti sladoled. I jedna bitna stvar sa e-bankingom je to što ne možeš samo tako skinješ aplikaciju kao za tako neke igrice ili ne pomijem ja Facetune, nego moraš da odeš u banku i da prođeš određenu proceduru s bankom, da bi ti prvo bilo jednostavno da ulaziš u e-banking, a drugo da bi bilo bezbedno da ti neko ne ukrade novac. I ti malo treba da naučiš, pošto imaš već 25 godina, ne 26 imaš godina, ja ću gledati na laptop seriju i ti ovdje plaći račune. Imaš 27 godina, prošla si 26, napunim si već, si ušao 27. Erste banka, jer ste znali da ovo sretan klip, ne. Jer ste znali da Dar ima 27 godina. Ne. Erste banka me izazvala da se financijski uozbiljim. Da prođe kroz program Erste znali to da podelim sa vama, tako bi nam sutra svima bilo lakše. Jer ako mogu ja, možete i vi. Ti si matori. 27. U moje vrijeme se nisu gledale serije, nije bio. Dva kanala imaš i gledaš šta ima. Ili vesti ili vremensku prognozu, nema tu serija i puc. Mjesec zršavaju u 8 i kraja spavaju. Nemoj ti. Prekakav mobilni, na fiksni, kakav fiksni? Dogovoriš se pa čekaš. Pre to, ajoj, nije bilo ni struje pre, nije bilo ni civilizacije, samo ovako smo. Nisi toliko star. Naravno, šalu na stranu, pre je bilo mnogo gore. Samo kad zamislim, moj ceo život ima smisla, samo zbog interneta. Ne baš, ali brate, internet mi je sve promijenio u životu. Ljudi, našao sam na sajtu erstezna.rs, rekao sam više puta, ali ovaj sajt je brutalan. Kako je bilo pre interneta? Pošto ja realno nisam ostio to, iako imam 27 godina, relativno sam mlad. Koliko imam para na računu, možeš doći do banke, i onda čekaš u redu, pa ti oni izvuku izvod, pa ti onda vidiš koliko imaš novac. Plaćaš račune, čekaš u redovima u banci ili pošti. A ne sediš za kompom koja malo pre? Realno, i na kraju, ako ti trebaju evri ili dinari, možeš opet do banke, čekaš redovima ili menjačicu. Da li je otvorena, zatvorena? Što sad zatvorili ovu menjačicu? Danas se najkud idem u nju. Milion problema. A na internetu? Pošto sam ja mudar, malo stariji ti kažeš 27 godina, ja kažem 26, nek bude 26. Znate onu mudrost, nikada nećeš znati koliko ti je to dobro, korisno, koliko voliš, dok ga ne izgubiš. Ja predlažem da bi mi više cenili cijelu našu tehnologiju, internet i sve. 24 sata prekinemo tehnologiju. Evo ga, shut down PC, shutting down. Jedino što tehnologiju koristimo, kamera, možemo to snimiti. Moramo snimati, ljudi, žao mi je. Bez toga bi bio papirus vlog. Za 26 sata i onda se vraćamo da imamo šta smo naučili. Ako vam se vidjelo ovo što smo pričali na sajtu erstezna.rs, vi imate internet, vi ne morate 26 sata živjeti bez interneta, otićite na erstezna.rs, pogledajte sve i svašta ima zanimljivog. Još milijun stvari o kojima mi nismo pričali, sajt je jako dobar, više puta se to govorio, zašto želim da to znate stvarno. Ti si materi. Gdje goca krizira zvanjih 10 minuta, umorila se, bilo dobro da se tu kola. Sti goca svesna da mi se kad dođemo do zgrade moramo se penjamo, nema lifta. Ne. Čekali smo sat i povrani, sad još sat vremena gore, do vrha. Šta radiš to? Šta si to dirao? Ništa nisam radio. Pošto je telefonom najlakše koristio, ono kukom samo jedan klik ti fali. Kompjuter moraš paljati, šta ja znam. Telefone odlažemo. Za trajno. Vidimo se večeras. Ljudi, to je bilo jako stresno. Prošlo je već pola sata kako nismo dirali svoj telefon. I jako nam je stresno i sad ćemo da imamo slavat. Ako sam malo uzao.
brzaka nešto pregriza. Ali ovo je totalno okej, okay. Mi ćemo ovo bez telefona preguramo lagano. Ne! Želim! Ne. Osjeću ti ruku. Znam ti, Leo. Ne dire. Moram da proverim, zva me doktor. Ja mi je problema. S kim si ti doktorom šoleraš? Umreću. Umrećeš. Umreću, rekao ću umreći bez telefona. Sutra ćeš umreti, ajde. Umreću. Ti misliš da si ti jedina koja krizira? Ceo Balkan zavisi od ovoga, svi nas gledaju i šta čekaju? Da mi pokleknemo. Da uzmemo telefon. Da failujemo. Ajde. Jednog dana ćeš se svrnuti i gledaćeš na ovaj klip, bit ćeš u fazonu. Malo smo ljudi iz rame, to nam je palkala neka forca, pa mi da probamo da ramimo. Prethodnih nekoliko sati smo samo blejeli s ovom bubicom. Kaj ti pobudio? Ne znam da li izašao klip kad smo mi njega pokupili sve to, ali ako nije, žao nam što smo malo pokvarili. Ali da imamo sam trenutno u stanu. I ostaći za ovaj kod nama. Da, sigurno. I ja sam bio fuzonsa kad nemam tehnologije, dok još imamo svetla, hajde slikamo. Šta skiciramo, nemamo ni sliku, ništa. Ja sam dizajner i ja sam najko radim u Photoshopu. Najko sam da imam internet, da mogu da googlam, da mogu da skinem slike. Ovu sliku smo skicirali sa projektorom. Da smo stavili smo na sto, projektorili smo ovde i onda smo skicirali sliku. Koju sam ja nacrtao na kompu. Ja kažem, ponesem ovo gumicu i nacrtam kombi. Su umetnici. O! O! Ne! Snimila. Nije se desilo. Snimila sam ovo. Ja se izvinjam ljudi. Snimila. Gledajte kako dali ovu moć palja, svetlo je ovo upali. Ja ne koje sam tekao... Ti si upalio svetlo? Nisam. Znam, gledaj sam ovo. Ti se vidi? Da. Džubre jedno. Džubre mi vesi. Ovi vesi znao. Džubre jedno. Imaš neku bolju ideju šta možemo da radimo bez tehnologije? Da, ja brate, da sačekamo do sutra i da onda koristimo tehnologiju. Neće da se osjeća da sam potrošio ovaj dan, hoće da nešto uradim produktivno. I je li okej ako odem u Erste banku i tamo koristimo kompove njihove? Oni su sponzori, ovo je naš. Odakle ti to okej, okay, brate? Svako koristiš internet. Ništa, ja ćeš da... Nije. Ne, povredio sam moje umetničko srce. Hoćem sad čekat sutra da imamo Google. Jeste gladna? Ja se još ovako malo vinke stavim pored prozora. Onda se još malo vidim, ali ljudi, ne možemo snimati klip po mraku. Bak, imamo mi lampe, ali... O, gledaj, ako se odjednom vidimo. Nice. E, sad si ti bila gladna od ovo? Da. Ajde, držat se. Ja, dosta će vam jedna sveća biti da ne trošimo dvije. Ajde. Ne! Lazo, kako ti se sviđa rođendanska atmosfera? Jel ti se sviđa ova rođendanska atmosfera? On inače tako, mislim vidjet ćete klip, ali on tako malo zamišljen pas. Onako ne znaš šta se dešava. Ne sad zašto sam ja podigao, takav je ceo dan stvarno. Lazo, do prvi put da vidiš sveću, vatru, plamen. Iskreno nisam očekio da će ovaj izazov biti uliko romantičan. Znači ne mogu da verujem da se ovo dešava. Ja ću ovaj manji. Tako soliš paradajz samo gore. Pa zašto ti ga zamisli? Ali se ga zasojila. Dobar dan ljudi, dobrodošli u jedenje paradajza. Ljudi, sad pravimo jednu pauzu u mraku i mi ih čujemo. Užednio sam. Kako je čudno, izlako smo nekako hororom. Možda bolje da ne snijemo noću. Vidimo se sutra ujutro, a? Ajde. Znaš šta trebaš da uradiš? Izvinjam se ljudi što prekidim ovaj klip. Sad ćete sa ovog zvučnika. Ako želite da ga osvojite, trebate da uradite sledeće stvari.
Kliknite na link koji je u opisu klipa i riješite kviz u vezi e-bankinga. Ko bude bio najbolje rangiran do 16. juna u 12 časova, svi mogu da učestvuju, ali nagradu možemo pošaljemo samo na adresu u Srbiji. Što budete više imali tačnih odgovora, sa manje pokušaja i za manje vremena, to postoji veća šansa da imate bolji skor. Vratimo se na video. Tako je, popiša je suda. Nemoj da mi spenje na komp. I ljudi, evo ga, drugi dan, kako se osjećaš povodom toga što niste imali tehnologiju, šta ti je najteže palo? Što nema telefona. Ja, meni najgore su bile stepenice. Naravno ljudi, sada smo shvatili težinu, kada nemaš tehnologiju, kada nemaš internet, aj sad vidimo koji su benefiti interneta, za koje možda čak ni vi ne znate. Bukvalno, propuštate dobre stvari. Slušajte Gucu. Znači šta možeš da radiš kad si ulogovan preko e-bankinga? Možeš da gledaš stanje računa, znači ne moraš da ideš u banku pa da ti rade izvod. Normalno. Možeš da prebacuješ novac na drugi račun, na primjer Dario na moj, da prebaci kod bankjera. U istoj banci možeš i u drugoj. Možeš da platiš bilo koji račun ili bilo koju uslugu za koju imate podatke, znači računa. Naravno. To je odlično zato što ono ne morate ići u poštu da čekate. Možete da podnesete zahtev i za kredit i za otvaranje kreditne kartice. Otvarala sam više puta u životu kreditne kartice i načekala sam se, dakle ovo je super. Možete da pratite stanje na kreditnim karticama, to je jako bitno, na primjer meni kad kupujem online i hoću kupim PewDiePie Dux i onda moram koliko imam para. Kupila si još jedan Dux? Ne, to sam tebe ne kupila. A to je stari Dux, dobro. Ali to nije sve! Ima još stvari, ali ovo su neke meni najbitnije, a verovatno i vama ili ljudima koji su lični naše godine najbitnije. Više ako se Lazo osjeća bezbedno u mojim rukama. Realno je li da je sve te stvari koje si sve stvari koje si nabrala, da li su sve bezbedne? Pa, e-banking je bezbedan ukoliko se pridržavaš nekih osnovnih pravila ponašanja na internetu, znači nećeš kliktati na gluposti, na neke linkove koje ti stižu da nisu provereni, nećeš davati nikom svoje podatke, to sam već pričala u prošlom klipu. Prošli put sam pokazao onu prevaru sa Nikolom, mislim, to je bila jedna očajna prevara. Bilo je puno komentara gde su ljudi pisali kroz koje su oni prevare prošli i tu smo našli jednu prevaru koja je bila baš ozbiljna. Delovalo je jako realno. Puno ljudi je naselo. Da. Ljudi su masovno dobijali mailove sa oznakom devizni priliv od banke i to je djelovalo jako realno. Znači ovaj mail koji vi vidite nije izgledao kao onaj mail što smo mi dobijali u prošlom klipu da je onako očigledno da je prevara. Ovo nije bilo toliko očigledno. I dosta mali broj ljudi je shvatio da je ovo prevara. Veliki broj ljudi je kliknuo na taj mail, a mail je bio u stvari jedan opasan virus. Daj mi Goco 6 pravila koje treba se pridržavam. Znači prvo kad dobijete mail koji je ovakav, kao malo prije ta prevara ili bilo koji mail koji vam je kao od banke, prvo treba da se zapitate da li vi očekujete taj mail uopšte, da li treba da dobijete, da li vi očekujete neku uplatu pa treba da dobijete mail od banke. Da li ste tražili taj mail, da li vam je mail najavljen od banke, to je prva stvar. Druga stvar, proverite adresu, mail adresu pošiljaoca. Također na jer ste znali sajtu, vam piše kako to možete proveriti, to čak ni ja nisam znala. Biće link u opisu da vidite. Biće link u opisu da vidite kako to možete proveriti. Treća stvar, nikada ne otvarajte prilog, odnosno link, dok ne pregledate cijelu poruku. I uglavnom to svi kliču, ali nemojte klikati dok ne pročitate cijelu poruku i promislite da li ta poruka ima smisla. Četvrta stvar, to ono što smo mi radili u prošlom klipu, proverite tekst, gramatičke greške i smisao rečenica. I još dve stvari, to su poslednje dve stvari koje su najbitnije. Ukoliko dobijete e-mail na izgled od vaše banke, u kom vam banka traži vaše lične podatke, vaše šifre, nemojte davati te lične podatke i šifre, zato što banka vam to nikada u mailu neće tražiti. Jako bitno od svega je najbitnije to zapamtite. Bukvalno premotajte zadnjih 10 sekundi, poslušajte ovo pravilo još jedno. Tako je, zašto za e-banking imate aplikaciju, imate proceduru koju prolazite sa bankom, aplikacija se ne skida tek tako, nego imate cijelu proceduru da bi to sve bilo bezbedno. I zadnja stvar, pristupajte portalu za plaćanje preko sajta banke, a nikako preko linkova koji vam stižu u mailu ili bilo gdje na nekim sajtovima, znači samo preko sajta, oficijalnog sajta banke. Znači, na kraju samo još jednu tu rečenicu kažem, e-banking je bezbedan ako se ponašate po pravilima interneta i ne radite gluposti. Tako ljudi. Lazo, se slažeš ti? Hvala ljudi što ste gledali još jedan klip, nadam se ste uživali. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao! Ćao ljudi, ovo je Lazo, jako je slatki.